ljudi da riješimo šta je starije, Bosna ili Srbija. Pogledajte ove karte. Znači, po mom nekom istraživanju, istraživao sam i dan i noć, Srbija je stara 1840 godina, dok je Bosna i Hercegovina stara neki 1200 godina. Znači, da se zaključiti da je Srbija starija, evo ja sam musliman, da ne bi bilo da vučem stranu na Bosnu, znači Srbija priznajem, Srbija je starija, znači ljudi, slobodno provjerite vaše ove, kak se zovu, kuće, podrume, da ne nađete neku kandilo, jo, vaš se djed neka zvao Milan, Lazar i tako. Pogledajte ljudi, to je to.